predložili tebi na pare uopšte. Da im dam po 100 dinara, oni su rekli da ne žele da uzmu nešto. Ne želimo da uzmemo pare, ali tu ne ćeš se ne ljuti. Zašto? Ali to vama sleduje. Ali nismo želeli. Ali to vama sleduje, zašto što je 100 dinara? Ne želimo pa treba. Da. Ali bio još jedan kup. Pa nema veze, mi nismo želeli da uzimamo od tebe pare, jer znamo da ti nemaš i da su se kupili na takare da uzmi sve pare. E, dobro, onda je to druga stvar. Mi nismo, još nismo hteli da uzmemo te pare. Da ste rekli, to puta su što ne ljudi. Mi smo samo rekli, ne trebaju nam pare u smislu, nemoj da nam daš tvoje, uzmi za sebe, mi ćemo se snaći, to je to. Onda je to druga stvar. Tako da mislim, iskreno, Jelena, tebe pita. Mi nismo želi da uzimamo od tebe pare, jer znamo da ti nemaš i da su se kupili na takare da uzmi sve pare. E, dobro, onda je to druga stvar. Jel, mi nismo, još nismo hteli da uzimamo te pare. Da ste rekli, to puta su što ne ljudi. Mi smo samo rekli, ne trebaju nam pare u smislu, nemoj da nam daš tvoje, uzmi za sebe, mi ćemo se snaći, onda je to druga.